opet ja, ovo mi je onaj trenutak kada Marija kaže ovo je posljednji video u ovoj godini, video se uopšte nije lepo video, video se nije video. Snimam sad ovo jer imam nešto zaista da vam kažem i ovaj, ne znam kako će zvati ovaj video, ja kad mi se javi nešto da snimam, ja uzem i snimim. Ovdje sam skroz gore jer je ovo sijelica da bi se ja uopšte videla, da me bar nekako vidite. Vidim da me u posljednjem videu samo sebe ne vidim. A uzela sam ovu kraću kamericu zato što ona se brže ubaci, a želim vam ubaciti ovo pre nove godine. U onom videu sam ipak pojašnjavala temu koja se tiče magije nedopadanja. U ovom videu želim da vam pojasnim, ne da vam pojasnim, nego da vam kažem neke stvari i možda vam jedna rečenica ovdje klikne, pomogne na neki način i ovaj, usmeri vas ka nečemu. Onako, javilo mi se da vam, da malo popričam sa vama. Želim vam da shvatite da ste duše. Želim vam da toliko osvestite da ste duša. Da svaki put kada imate neki izazov u životu, da svaki put kada pomislite ovo mi ne ide, nisam dobar u ovome, ponovo mi se ovo dešava, zašto samo meni, da li će i ovo i ove godine proći ili opet mi se to događa i ove godine. Sada pričamo o godini jer ulazimo u novu godinu, a često se ljudi vezuju i prošle godine mi se to dogodilo, ili godinama mi se nastavlja i tako dalje i tako dalje. Ja vam želim da vam pomognem u tom smislu da kada vam se javljaju takve stvari, da kažete sebi, da se pitate u stvari kako moja duša sada ovo vidi. Eto, možda će se tako zvati video. Kako moja duša sada ovo vidi? Ovaj izazov, ovu nelagodu koju osjećam, ovo što nisam rešio sa tom osobom, ovo što me godinama, to što navodite, muči, ne doprinosi mi, osjećam da to nisam ja, shvatam da treba da radim na sebi. Dakle, prihvatate sebe, ali se usput, jer nema vam sve što vam se dešava u životu, imate, ja volim reći, dva izbora. Prihvatiti ili ne prihvatiti. Ako prihvatite i krenete sa razumevanjem sebe u toj situaciji, drugih u toj situaciji, dakle, ako tako malo na to gledate, ako se na to fokusirate, doći će vam odgovori koji su vam potrebni. Ako kažete prihvatam ovo sada, ili ja još bolje kažem, kako moja duša sada ovo vidi? Kako moja duša sada na ovo gleda? Šta mi pokazuješ? Kada osjećate neku mučninu u sebi, nelagodu u sebi, nešto što godinama, evo pričat ćemo o godinama, nije čudno što mi se javio video, godinama me to možda muči, godinama mi to stoji nerešeno. Kako to da rešim? Kako da pogledam ovu situaciju na neki totalno drugi način? Kako da sebi pomognem? Vi ste sebi najveća motivacija, najveća inspiracija i to vam želim da u ovom videu shvatite. Ja sam neko ko vam priča o nevidljivom delu vas, o duši. Kada budete sebe više gledali sa razine duše, sa razine nevidljivog, brže će vam dolaziti odgovori. Imaćete način da rešite nešto, imaćete više volje, više elana, bit će vam lakše u nečemu. Vidjet ćete svetlu tačku čak i u onim trenucima kada sve deluje samo nesvetlo. Dakle, ako sa razine duše to gledate, sa razine nevidljivog, ja sam to u svojim videima objašnjavala, ako neko slučajno sada upadne na ovaj video da se ne zbuni o čemu se radi, pogledajte niža videa gde govorimo ko smo mi, da smo nevidljivi, da je 99% nas nevidljivo, da vi vašim mislima stvarate čitav vaš život, vaše misli su također nevidljive, da vi niste telo, vi samo telo imate ovdje, vi ste duša. I da svaki put kada bi neko rekao, ali
fokusira onako na svoje telo, razumite tu osobu, jednom će shvatiti, a možda i neće, ali bitno je da vi shvatite. Pa će možda upravo ova rečenica, kako moja duša ovo sada gleda? Možda neko nanese neku bol. Vi recite, kako moja duša sada ovo gleda? Ili pričajte s njom, kako ti dušo sada ovo vidiš? Verujte mi, kada nekoliko puta to učinite, po osjećaju će vam ona dati odgovor. Možda ste u konfliktu sa nekim, pa ulazite onako u novu godinu, niste to rešili. Možda vam se raspalo nešto u životu, možda ko zna šta, raspala vam se veza, brak i vi govorite raspalo se. Nije se to raspalo. Kako ti, moja dušo, sada ovo vidiš? Duša bi rekla, sve se slaže na svoje mesto. Možda imate finansijskih izazova. Duša bi rekla, dođi na razinu mene, ja vidim rešenja, gledaj sa moje razine, rešenja mi dolaze, tu su za mene. Ja, tvoja duša, ti to poručujem. Poslušaj me, shvati šta ti govorim. Dakle, onako ubacite sebe u jednu priču, u jedan razgovor sa svojom dušom. Jer Ramona, neko će reći da sam luda, ali naravno za neko ko možda nije, mada meni je super kada kažu da sam luda. Ali verujte, meni ovo puno služi. Služi svim onim ljudima koji su ovo već shvatili. I služit će i vama kada vi shvatite. Zato što ste vi vaša duša, a ne vaše telo. Kada sa razine duše gledate neke stvari i fizička vam sfera bude puno produktivnija, puno bolja, puno lepša, to sam vam već u nekom videu pričala. Dakle, radite na ovome, razgovarajte sa svojom dušom. Kako ti ovo vidiš? I onda pustite. I onda posle nekog vremena radit ćete neku običnu stvar, doći će vam odgovor. Jer svi su odgovori u vama. Vi možete gledati videa, čitati knjige i ovako neki način čuti pa razgovarati sa onako u sebi, sa dubljim delom sebe i tako dalje. Ali odgovori koji će vam doći od vaše duše su odgovori za vas. Niko vam neće dati odgovor koji je za vas. Slušajte veoma pažljivo. Svi su odgovori u vama. Daće vam upravo vaša duša, koja vam sve vreme pokazuje, sve vreme vam govori, samo je pitanje da li vi slušate. Šta vam ona govori, ili ste više onako vezani na razinu fizičkog, mislite da ste fizički, samo fizički, samo materija i tako dalje, ne shvativši, ne razumevši energiju, da prvo ide energija, pa onda ide materija, da ste vi energija, pa onda idu vaše fizičke manifestacije, kao što je samo vaše telo, i tako dalje, o energiji sam vam puno pričala. Evo, jedan onako video možda za ulazak u novu godinu, ako imate nešto da rešite, ako se još pitate, ono, teško je da radim na sebi, teško je da prihvatim neke stvari, teško je da menjam svoje misli, teško je da spoznam da sam nevidljiv, više bih onako fokusiran i dalje bio na fizičku sferu. Ali nije teško. Nije teško. Možda u početku nije lako, ali je u suštini jednostavno. Ja uvek volim reći i puno će vam u životu služiti. Eto, pa za neka rešenja, neke odgovore, pitajte svoju dušu. Ona veoma dobro zna. Ja vas puno pozdravljam. Nadam se da vam je ovo služilo. Uživajte u novoj godini i ako vam zaista treba neki odgovor, pitajte se, kako moja duša sada ovo vidi? Prvo, dok ste udaljeni od duše, čini vam se, ma kako ću ja to spoznati? A što joj se više približavate, to više shvatate da ste to oduvek bili vi. Toliko vam želim da to spoznate. Možda jedna ovakva želja od mene za vas, za novu godinu. Vidimo se.